Bravo. Bravo. Ste čuli da je zabranjen preokret u Novom Bečeju? Samo u Novom Bečeju. Ali je vreme da Srbija uradi ono što ste vi uradili pre šest godina. Zbog čega? Zbog ovog Novog Bečeja. Poljoprivreda, jedina obnovljiva privredna grana. I da ono zaslužuje najveću pažnju svake vlade, podršku, pomoć, da se iskoristi energija sunca, vode, Tise, kanala koji presecaju ovu divnu Banatsku ravnicu, da Srbija postane bašta Evrope. Mi smo prvi grad koji je izdao državno poljoprivredno zemljište u zakup. Mi smo pomogli našim poljoprivrednicima da to isto zemljište otkupe. Nismo hteli ni time da se hvalimo. Pobedili smo zbog toga što ništa nije vrednije i jače od ideje normalnog života. Sjetite se kakav je bio Novi Bečej pre šest godina. Sjetite se onih ludih glava što su nam vikali UA dok smo mi držali onaj predizborni skup. Zbog čega UA? Što smo govorili istinu o Kosovu, istinu o Mladiću, istinu o Koštunici i ceni koju će Srbija platiti zbog činjenice da je vodi stramputicama. Ovde vama u Vojvodini, 800 miliona evra nafte i gasa izvađeno u Vojvodini za godinu dana. 3% rudna renta, u Rusiji 60%. Kikinda bi dobila još jedan budžet. Još jedan budžet bi dobila da se naplaćuje rudna renta kao u Rumuniji. A moram da vam kažem da vlast ni u jednom jedinom reči nije rekla izvinite, pogrešili smo i rekla nam u čemu su pogrešili. Ne, oni jednostavno se ponašaju kao da je sve u redu. Kada gledate tu poplavu obećanja, zaista morate se vi da postavite pitanje imate li vi poverenja da ti ljudi mogu da ostvare ta obećanja. I ovi izbori se moraju pretvoriti ne u borbu partija i lidera, nego u borbu ideja. Sa jedne strane, original loše politike Boris Tadić i njegov falsifikat Tomislav Nikolić i sa druge strane ideja preokreta u kojoj ima mesto za svakoga. Ideja preokreta koju je svaki čovek potreban. Ne može jedna zemlja živeti, a da nema nadu da se može bolje. Ne postoji nikada stanje u društvu da ne može biti bolje nego što jeste. Evo sad ekskluzivna jedna i vest. Dva projekta koja radimo, dva regionalna projekta, pristanište na reci Tisi i vodovod Novog Bečeja i Bečeja najveće šanse ima da prođe u Evropskoj uniji pred pristupnim fondovima. Mislim da ovo zaslužuje jedan aplauz. Eto Novog Bečeja. Novog Bečeja za koji zna svaku u Srbiji. Novog Bečeja koji u avgustu ovde domaći najznačajnije kulturnog događaja u Vojvodini. Novog Bečeja u koji dolazi investitori. Novog Bečeja u kojem su paori ispred tajkuna. A tajkuni se ne bune, nego tako nešto prihvati i kaže, jel ima mesta posle paora za nas? Učinite sve da 6. maja ne odaberemo budućnost, nego da 6. maja počnemo da stvaramo budućnost. Budućnost se ne bira, nego se stvara. 25 dana je pred nama. 25 dana, divnih dana i šansi za veliki posao. I taj posao ćemo uraditi. A ono za što se borimo, to nije vreća puna glasova sa kojom ćemo na tezgu buvlje pijace posle 6. maja. Ko razmišlja o saradnji sa nama, treba da gleda vas i sve one koje srećem na ovakvim skupovima po Srbiji. Mi dogovor ovde pravimo o poslu koji posle 6. maja radimo. Nikom ništa ne dugujemo osim onima koji za nas glasaju.